građevinska sezona je dalje u toku, kao što vidite vremenske uslove dozvoljavaju da građevinski radovi budu kvalitetni. Mi nastavljamo po planu, kao što smo rekli, u svakom naselju, u svakom selu, asfalt do svake kuće. I evo sada prisustujemo asfaltiranju ulice Kosminske u naselju Nova Mala, staro gradsko naselje koje treba da bude dobro uređeno. Ovde je najpre zamijena i vodovodna mreža, a naravno dogovorili smo se sa ljudima iz mesta zajednice da radimo i još, radili smo, a da radimo i još ovde šta bude bilo potrebno. U narednom periodu do kraja godine nadam se da ćemo završiti ono što smo im obećali pre izvesnog vremena, a to je kontejner od 30 kvadrata za nesmetani rad mesne zajednice. Dakle, ljudi ovde žele da budu aktivni u radu mesne zajednice, da iznose svoje probleme, da sarađuju sa lokalnom samoupravom, a nemaju prostor. To ćemo takođe nekih narednih mesec dana završimo, jer je već to u rebalansu budžeta predviđeno. Zadovoljni smo radovima u mesnoj zajednici Nova Mala, a to što ste vi pomenuli jeste regionalni put Pirot-Babušnica, koji je u jednom delu dobro bio renoviran, ali u jednom delu naročito u delu opštine Babušnica nije, i ove godine se to renovira, a da mogu da kažem ljudima da će se potpuno renovirati i rekonstruisati i trotoari kroz naselje Gnjilan i na ovu bolnicu, odnosno u delu grada Pirota, i ona kružna obilaznica kada izađete iz tunela pa dođete prema gradu, to će takođe biti potpuno rekonstruisano. Dakle, iako je novembar mesec, asfalt je i dalje aktuelan, asfalt u svake kuće, to je naša deviza.